Ja sad razumijem te neke metode vaspitanja, recimo, koju on primjenjivao. Ili, recimo, kada sam ja postao sam promotivac u prvom timu. Promotivac, da. Umoran, izvinjavam se. Da, sve u redu. A nije ovim što prate u redu, njima sam čekaju neku grešku. Ne, ovo što vi govorite, ovo je vrlo nije bitno. I mi sad igramo utakmicu u Prijedor. Igrali sad utakmicu u 11 sati ujutru. Ta liga, naša krajiška košarkaška liga, igrali mi iz Aleksandrovca. To je bio jedini seoski klub u bivšoj Jugoslaviji koji je igrao košarku. Igrali su u gradovima. Banja Luka imala 2 tima, Jajce, Bihać, Drvar, 25. maj, Prijedor i tako. Eto, to su ti grad. Glamoč i tako. A mi jedini sa sela. I moj pokojni otac kaže meni, subota kaže, jel ti hoćeš da ideš na tu utakmicu? Kažem ja, pa naravno koji da idem na utakmicu. U 8 sati se mi skupljamo, sjedamo u neki kombi i idemo mi u Prijedor. Vjeruj, tada još nije bilo ni asfaltiran ovaj kompletno put, bilo je dionica koje je bilo makadamske. Ali kaže, prvo moraš to uraditi. I on me kaže da ja odem da izralim neku njivu od 2,5 dulma. Ralca, tad nije bilo traktora. To je ono što sada se zove tanjiranje kod seljaka. Ta ralca ima možda širine 50 cenata u zadnjem dijelu. 60, zavisi koliko je. I sad ti ideš kako njiva, ti čitavom dužinom to, po našoj terminologiji, upregneš konja. Ralcom ja sam već bio dovoljno snažan da mogu da držim. To nije lako, znate. Nije to lako. I ti ideš jedno od kraj drugog i tako izrališ čitav taj komad i onda se krene sijanje, šta se sije, nakon toga. I meni vodo kaže, pokojni kaže, slušaj ti, gospodine, kaže, prvo ćeš morati da to izrališ. I ja kontam, nemo sad to, hoćeš ili nećeš. Pa onda aj na utakmicu, tako je bilo. Pa kaže, mogu ja kad se vrate, ne, prije utakmice. I ja ustanem u 3:30, 4:30, uzmem, što kaže, upregnem konja, odem na tu njivu, sviće tek. I ja, kako sam ja radim, naišao jedan komšija, zvao se Mile Košpić. I pita mene, kaže, momak ide li? Ja već završio 2/3. Kaže mi, ja ide dobro. Ide, kaže mi ja njemu. A on ode, smije se. Kad sam ja bukvalno zadnja ta ralca koja ide, kad ide Bogdo, imao je neki kombi, znači, ja njega vidim kako on dolazi. To je sad meni drago, evo, dolazi, bit će on završen, bit će on zadovoljan i ja odu na utakmicu. Kako sam ja ošao gore, vraćam se ja za tu zadnju ralcu. A ja vidim, nisam to ni primijetio, on uzeo onu kandžiju, znaš, koju sam ja ostavio na kolnu. Kad sam ja prišao, kada on mene sastavi po nogama dole, ja bio u nekim kratkim pantalonama, sastavi me 5 puta, ono puca koža, bukvalno pucala koža. Kaže da mi psuje majku i kaže kako sam glup, kaže pa što si ralio s tuđu njivu, a to njivu od ovog Mile Košpića. Međutim, ja bio onako pospan, nisam ni primijetao, 2 komada gotovo identične jedna greda. Znaš, kad neko tako drag umre, onda tek shvatiš kolika je to veličina.